ovom videu ću vam pokazati poruke kojih se definitivno morate paziti u Brawl Starsu ili će se desiti nešto strašno, dragi moji ljudi, tako da dobrodošli kanalu, ja sam Krile i dragi vam smaranja, odmah krećemo s samim video, odnosno pre svega dragi moji, kao što možete vidjeti bukvalno prvu stvar koju ću vam pokazati, lik je dobio invite od lika koji bukvalno nema ime, dragi moji, kao što možete vidjeti, oh my god, bukvalno i ima malo trofeja samim tim. Prvo je pomislio da je to neki noob, dragi moji ljudi, naravno kasnije se bukvalno dokazalo da, hajde kažemo, nije baš neki specijalni noob, odnosno nije to ono što je on pomišljao. Kao što možete vidjeti, znači nema imena, on ga je prihvatio, dragi moji ljudi, i okej, kao što možete vidjeti, lik je rekao čao. Znači, oh my god, bukvalno sad ćeš dopisio, dragi moji, šta ćemo vidjeti, bukvalno šta će na drugo napisati, sve se mu. Ja sam haker, je rekao, dragi moji ljudi, oh my god. Lik je rekao, šta? Stvarno? Ovaj bukvalno nastav odgovara, da, to sam ja. Oh my god, dragi moji, bukvalno je rekao kasnije, dokaži to. I on je naravno počeo, dragi moji, dokazi, je rekao je, hakao sam ovu igru i imam Shelly. Oh my god, dragi moji, koji retard, da, ima Shelly, ali ono što je ovaj retard nije shvatio je to da svako ima Shelly u ovoj igrici, tako da, da. Ovaj bukvalno je rekao, šta, svako ima Shelly, je rekao, ne ti retardu, Shelly je najviše raid brawler u igrici. Oh my god, bukvalno, what? Sad se mu ovaj rekao, stano haker, daj sebi 1 milion trofeja. Naravno, sad će biti, dragi moji, šta će vam bukvalno odgovoriti na to, rekao je, to je easy. Oh my god, dragi moji ljudi, i ušao mu je bukvalno ime, a lik i oh my god, dragi moji, pod sve ono što sam mogli bukvalno shvatiti po njihovom dopisivanju, definitivno sam mogao primijetiti da ovaj lik nije haker, kao što možete vidite, prošlo je preko minut, on je rekao, ne nije, jer ne znaš kako prolazi vrijeme. Sve u svemu, dragi moji ljudi, da, ako kad se neko bude ovako tražno vidim imenom, pazite, jer to može biti haker, i nemojte mu dati vašu informaciju o vašoj igri, ali opet, možda se neće biti samo neka nubara poput ovog retarda, sve u svemu, da, pazite se. Sljedeći invite, odnosno poruka koji se bukvalno morate paziti u Brawl Starsu, dragi moji ljudi, je poprilično cringe i čudan, dragi moji, jer se bukvalno tiče Master Clowna. Kao što možete vidjeti, taj Master Clown, on bukvalno na balkanskim jezicima znači, ima samo 8 trofeja i vidite da je nevjerojatnije samo nubara, dragi moji ljudi, ali sve svemu to se desilo ovom ovdje youtuberu, dragi moji, odnosno jednom španskom youtuberu, i kao što možete vidjeti, neki clown ga je počeo spopadati, rekao mi je čao i njemu čao. Mogu ti reći jednu smiješnu foru, on je rekao, reci mi, kao okej, on će sad bukvalno reći, dragi moji, šta da vidimo, zašto medved prelazi preko ulice? Ovaj je rekao, zašto? Zato što on pokušava da Nita pređe sa druge strane. Zapravo, on je rekao kako Nita pokuša pređe sa druge strane, oh my god, dragi moji, ovo nije smiješno, to mu je rekao ovaj youtuber, rekao je, oh my god, ovaj je rekao, ja sam kloven, reci mi smiješnu foru, kuc kuc, i zato je rekao, ko je? I sad će ovaj odgovoriti, dragi moji, vidimo što mi je odgovorio. Bull. Koji? Bull koji? Te bully. A, dragi moji, bull koji kao vrši nasilje nad tobom. I ovaj rekao sad kao ha ha i ovaj ha ha. Sve se mu, dragi moji ljudi, ovaj popričao creepy, strašno cringy. Ovaj lik čim je rekao ha ha i ovaj čim također kao ha ha je stavio ne tako smiješne emoji. Ja mislim da je definitivno ovaj youtuber shvatio da se radi o klasičnom cringe prevari koja bukvalno samo pokušava da ga nervira. Sve se mu, na svaki slučaj vi se pazite ovakvih poruka i invite-ova u Brawl Starsu. Sljedeći creepy invite, dragi moji ljudi, je od Brawl Talka, dragi moji, čekao. Od lika koji bukvalno želi da kaže sve informacije vama koji želi bukvalno da zapravo hakuje, trebate ga sad pazite. Slušajte me, dragi moji, zapravo gledajte dobro. Lik je rekao da li želite da sad znate najmanje informacije koje su tajne u vezi Brawl Talka, i lik je odgovorio kao fazonu da želim da ih znam, dragi moji ljudi, znači bio je poprilično radoznao, a vi ne trebate to da budete. I naravno rekao mi je, sad ćeš, ali moraš da to zaradiš, tako da ćeš me pobediti u 1v1 gameu. On je rekao okej, i zatim su naravno, kao što možete vidjeti, igrali jedan protiv drugoga. Svo vrijeme je game u kojem je bukvalno ovaj Rico igrao lagao, dragi moji ljudi, tako da sve se mogli se također primijetiti da je Shelly bila pričao veliki noob i primjećivalo se da ona nema pojma da igra Brawl Stars i da je ona najvjerojatnije bilo fake. Zapravo, ne fake, nego da je najvjerojatnije bilo nekog lika koji tek napravio ads i želio da vam pošalje link sa kojim bi vas hakao vaš telefon i sve ostalo zato što je haker. Sve se mu da, dragi moji, on je bukvalno rekao, game je lagao zbog tebe, hakeru, i sad je ovaj bio u fazonu, šta? Šta? Sve u svemu, dragi moji ljudi, on je rekao sve u svemu,
Reći mi sada tajne informacije o Brawl Talku je rekao, reći ti ako budeš pobedio dok ja budem igrao sa Shelly ti sa Mortisom, na kraju ću ti poslati tajan link preko kojeg ćeš to saznati. E pa to, dragi moji, di tajan link sa kojim ćeš to saznati, morate se paziti toga i ne smijete nikada, apsolutno nikada, klikat na te takve linkove, dragi moji, da će oni bukvalno skemovi ili ti ga, linkovi s koji ćete bukvalno biti hakovani od strane tog hakera. Pazite se, dragi moji, i takih invajtova i takih poruka. Sljedeće poruke kojih se bukvalno morate paziti, Brawl Starsu, dragi moji, su poprilično retajrane jer potiču od Huggy Wuggy-a. Da, dragi moji, ne znate šta je Huggy Wuggy, to je ovo čudno stvorenje koje je zapravo bilo dete, koje je zbog nekog pogrešnog eksperimenta postalo to što je postalo čudno, visoko, zubato i retarano, plavo, medveđe, čudo, dragi moji, da ga tako nazovem sve svemu. Dopisivali su se, kao što možete vidjeti, stavili mu kao tri znaka pitanja, ovaj mu je rekao, Huggy Wuggy, kad te zagrli, on više nikad neće prestati te grli. To je friend Huggy, dragi moji ljudi, oh my god, bukvalno, ne znam za vas, a meni je opričao creepy i da, i on lik je opričao creepy, čim je stavio ove emojije. Sve ste mu, zatim, dragi moji ljudi, je bukvalno bilo napisano nešto što je opričao cringe, strašno i retarirano, dragi moji ljudi, bukvalno, zato što piše Huggy Wuggy, on će te grliti i stezati sve dok ne eksplodiraš. Znači, bukvalno, dragi moji, Huggy Wuggy je visok 2 metra i ima džinovske ruke, kada zagrli, stegnut će da puknete, to je opričao strašno, dragi moji ljudi, i ovaj lik je bukvalno rekao leave me alone ili ostavi me na miru, dragi moji ljudi, sve u svemu strašno, dragi moji ljudi, i ne, to nije bukvalno sve što ćete vidjeti u ovoj prepisci kojih se bukvalno morate pasti, koliko vam se one bukvalno pokaljivaju u Brawl Stars, dragi moji ljudi, znači, ne znam ali, da, kao što sam mislio, dragi moji, lik je rekao no ili ti ga ne. On ne želi da ostavi ga, dragi moji, kao što možete vidjeti, oh my god, čak mu se game pojavio, oh my god, bukvalno, dragi moji ljudi, popriča zanimljivo, ali da. Sad ću vam pokazati jednu moju prepisku koja mi se stvarno dogodila, dragi moji, koju se stvarno morate paziti. Pa to je ova prepiska, dragi moji ljudi, verovali meni ili ne, Spill mi se obratio, odnosno Star Park Union of Distressed Employees. I bili su pa zonu da žele bukvalno da mi nešto kažu, ja sam rekao ček, vi se borite protiv Star Parka, šta ću vam ja, dragi moji ljudi, oni su rekli, počni ovo da snimaš, poslije ćemo te objasniti, ja sam bio u fazonu, okej, dragi moji ljudi, i da, bukvalno to počeo da snimam, jer, ono, zašto ne bih, i onda sam bukvalno ih pitao, dragi moji, znači bio sam u fazonu, šta snimam, oni su rekli, Star Park se ponovo vraća, ja sam to očekivao, dragi moji, samo nisam očekivao, sam želeo od mene, naravno, ja sam im rekao, kao što sam mislio, to će se bukvalno desiti samo kako ja, mogu da vam pomognem, dragi moji, oni su rekli, vidjet ćeš, prvo daj svoj mail, da dam najnovije informacije iz Star Parka i onda ćeš to saznati. Ja sam, dragi moji, dao srećom, to nije bio skem, ali vi, slučajno. Ama slučajno, nemojte bilo kome dajte vaše informacije, mail ili bilo što slično tome, jer možete ostati bez vašeg telefona, bez naloga, bez svega, neki skemeri, odnosno hakeri mogu da vam uništite nalog, dragi moji, za ceo život, pazite se. Tako da, to je bukvalno bilo sve za video, odnosno lepi like i sub, pogledajte ovaj. Ćao!